šta bi trebalo jesti postaje sve veća dilema. Raznorazne dijete, načini ishrane, malo poznate namirnice kod nas. Sve to su pitanja za naše gosta, nutricionistu Dušana Živića. Gospodine Živiću, dobro jutro. Dobro jutro i bolje vas našao. Pre nego što krenemo na sve ovo navedeno, ja ću da vas pitam jeste li doručkovali? Pa pazite, još je rano. Malo tečnosti je bilo, ali po mom ritmu doručak dolazi, prvo će doći voće, pa onda ćemo doručkovati posle toga. Sad ste me iznenadili, ja sam mislila da se bez toga ne izlazi iz kuće. Pa sve zavisi kad ko počinje. Moj radni dan počinje u 8 sati. Znači, to je neki moj ritam. Ako se ustane malo ranije, bude tečnosti, pa bude voće, pa onda bude neki lak doručak. U stvari, zavisnosti koliko smo fizički aktivni. Ja po ordinaciji za sad ne kopam, tako da moram da uskladim taj unos sa potrošnjom. E, sada ćemo da pređemo na ono što smo najavili. Koliko je ishrana, uopšte način ishrane, koliko je postao trend? Vidite da vam kažem, interesovanje za ishranu počela je kao neki kuriozitet. Bili su oni koji su se interesovali za ishranu, gledali su ih maltene kao vanzemaljce. Onda kao i sve, to je prešlo u neku modu. A sada možemo reći da je to i neki trend i čak mnogo više od toga potreba. Jer ljudi su shvatili da svoje stanje zdravstveno, svoj osjećaj dobrog raspoloženja, dobrog zdravlja u mnogo velikoj meri mogu da duguju ishrani. A oni oboleli da mogu i rešiti svoje zdravstvene probleme načinom, specifičnim načinom ishrane, pa čak se i izlečiti od mnogih bolesti, pa i onih najtežih. Ali to ne ide baš tako lako, jel da? Pa ništa na ovom svetu nije lako. Znate, samo upornost, znanje, umešnost i pravilno sprovođenje određenih režima ishrane dovode do cilja. I to uopšte nije diskutabilno danas. Zna se vrlo dobro. I sad tu je ta velika borba kako ćete se lečiti, kako ćete održati svoje zdravlje, da će to biti lekovi, razni preparati, suplementi i tako dalje, ili mnogo ozbiljni lekovi, i će to biti jedan ritam, režim života ishrane, jedan nov stil života koji će vam dati zdravlje, krepkost, bolje funkcionisanje i, u krajnjoj liniji, bolje zdravstveno stanje. Proizvođači organske hrane, onda prodavnici zdrave hrane, kažu upravo da kod njih dolaze najviše ljudi kada shvate da su ugroženi, da im je zdravlje ugroženo, tada, nažalost, i oni imaju posla. Kažete mi sada da je sve više dijeta, hrono ishrana, sve više je vegana. Kako to komentariš? Pazite, interesovanje za hranu pokreće ceo ciklus, ceo taj zamajac, sve to postaje i posao, biznis, kako kažu današnji menadžeri. Znači, sve ono za što postoji veliko interesovanje postaje i posao. I onda i sa tog aspekta mi moramo posmatrati. Sve je danas moda, sve ono što je moderno je i traženo. Prema tome pronalaze se razni stilovi. Dosadno je da stalno nešto bude jednolično. Pa onda se pronalaze, normalno tu postoje veganstvo, postoji godinama i razni drugi stilovi vegetarijanstva i tako dalje, ali stalno se pronalaze neke dijete sa nekim zvučnim imenima koje bi bile interesantne konzumentima. Pa dijeta po krvnim grupama, pa dijeta po mesečnim imena, pa UN dijeta, pa sad taj neka hrono ishrana, šta bi to u prevodu značilo, to znači u određeno vreme treba da jedeš nešto. Pa sad neko se dosedio da to skocka ovako, pa kao to mora biti tako. To je zapravo samo pravila način ishrane. Pa da, e sad tu neko smisli nešto što je drugačije od ostalog i sad je to jako interesantno. Pazite, ja u šali kad me pitaju kažem, ma svaka dijeta je bolje nego nikakva ako nije jako surova i tako dalje. Jer znači da se čovjek zainteresuje, počeo da razmišlja o sebi i počeo da razmišlja o tome kada će šta pojesti i šta će pojesti, ne samo da na brzinu napuni stomak i da zadovolji kera, kako kažu. Evo, sada se jako puno prodaju blenderi. Poznate ličnosti propagiraju sirovu hranu, hranu iz blendera, kašaste obroke. Da li je to zdravo ili ne? Pazite, svaki trend ima i svoje dobre i one manje dobre stvari. Ja ću pre reći ovako, sigurno dobro, mnogi ljudi uopšte nisu konzumirali voće, a povrće još manje. Hrana se svodila na meso, na neki hleb i krompir, i to je sve. Kad ga pitate šta jede od povrća, on kaže krompir i tu je smak sveta, tu je kraj.
Pazite, ti blenderi doveli su do toga da ljudi su sad počeli zbučkaju, tamo iseckaju razno povrće koje nekad nisu ni čuli. Ne može to biti loše, pa to može biti dobro, samo su oplemenili svoju ishranu. A da li to mora da bude tako? Pa normalno da ne mora. Ali ako gledamo sa tog aspekta, dobro je, on je sad počeo da jede i povrće i voće. No, u tome svemu sad vrlo često ti ljudi zbučkaju to, pa kao zdravo je, nije važno, popiću sad. Ma napravite da to bude lepo, nije važno da tu budu razne komponente. Napravite par komponenti da bude lepo i da vas sledeći moment kad treba to da popijete raduje, a ne kao ja, sad će biti ono zdravo i lepo. Nije važno, može to da se napravi i da bude lepo i korisno. U svakom slučaju korisno. Ona druga strana toga, pa kako ne ako se uplemeni raznim drugim stvarima. A kako da je, ali neki među obrok u svakom slučaju može biti voće i povrće i najčešće treba da bude voće i povrće. Htio sam samo da kažem, oni koji nemaju, ma ne treba da budu sada uskraćeni, da se osjećaju hendikepirani što oni nemaju, ne znam, ovakav ili onakav blender ili onaj što sporo mota. Ma jedite normalno kao što ste jeli kao i vaši dedovi, mame, tate i oni malo stariji iz familije. Znači, čak ćete vežbati te vaše mišiće, dobro i za zube, dobro i za sve. Znači, ali nemojte biti lenji, vrlo često. Ljudi ne uzmu to voće zato što ga mrzi da žvaće, a povrće još češće. Ovako, kada je to samleveno, samo se popije. Znači, to je ta praktičnost i to je ona dobra komponenta u tome. Ali, znači, u nijednom slučaju ne treba pomisliti da je sad loše ako neko nema. On će jesti to iseckano ili će gristi ili će jesti kako se uobičajeno. I za kraj, samo kratko, kad se u taj blender još doda neko čija seme ili kinoa, šta se dobija, šta pa je to zapravo? Pa opet sam rekao, pa ste mode u svemu, pa sad tu nešto interesantno. Suvoparno je savjetovati samo ono što ima ovde okolo. Ljudi, suštini, svet treba da jede hranu iz svog okruženja. I to je ono što su jeli njihovi dedovi, ono što je u našim genijima, ono što je sigurno dobro i dovoljno. Nemojte misliti da smo mi ugroženi, što nismo sada rođeni tamo gde je kinoa i gde uspeva gde uspevaju čija semenke ili neke bobice tipa sibirske aronije i da ne spominjem još razne druge namirnice koje su danas u tredu. U našem okruženju ima svega toga, postoji svako okruženje, ima adekvatnu namirnicu. Ako se nismo odrasli uz drvo gde je banana, evo kod nas balkanska banana koja je bundeva i tako dalje. Jedite ovo iz okruženja, bit će sigurno dovoljno. Vojvodina, poznata gastronomska regija, neka jedu, ali ipak da budu umereni sa ovom vojvođanskom hranom. Samo je pitanje šta, koliko i kada. To za sve važi, ne samo za ishranu. Jasno. Gospodine Živiću, hvala vam na ovom razgovoru.